Da je gospođa Dobrojević imala, da kažem sad, smrtni slučaj u porodici, sad ne bih ja to iznosio, ali onda nismo se čuli, ali sve okej. Okay. Imam odlično mišljenje i o njoj, i o njenom bratu, i o čitavoj porodici, i svim ljudima koje sam u Rumi upoznao, tako da to se ne mijenja. Odlično. Hajmo, Vlado, da počnemo od toga. Kako ti je bilo tamo kada si vidio Staniju posle nekoliko meseci? Kako te je dočekala? Na čiji poziv si otišao tamo? Da li si se samo putio na njenu lokaciju ili te pak ona pozvala? Dobro, sačekala me na aerodromu. Otišli smo za Rumu, imali smo, da kažem, eto tih 24 sata koliko sam ja bio u Rumi. Prelijepo iskustvo, prelijepa atmosfera. Stanija iz Rume, Stanija van reality je potpuno druga osoba. Šta to znači? Kakva je Stanija van svega ovoga? U Rumi je bila divna. Kompletna porodica, brat, majka, dočekali su me prelijepo. Tako da, najljepše, nemam ništa ružno stvarno da kažem. Šta mogu ružno da kažem? Stvarno je bila prelijepa i atmosfera nekako. Dugo se nismo vidjeli, bilo je emocije, bilo je svega. E sad, posle toga reality, znaš već kako to ide, kad su dvoje razdvojeni. Jasno. Mnogo se toga pojavljivalo u medijima od kada si ti napustio najpoznatije imanje na Balkanu i nekako i ona je kačila neke javne statuse da je više ne zanimaš i onda se nešto dogodilo u njenom životu. Ona je dala izjavu za našu televiziju. Šta si je pitao kada si je video posle toliko meseci? Zašto je to učinila ili... A nismo puno, Boga mi, pričali. Prvo smo se ljubili jedno sat i po vremena, dva, tako da nisam ništa pitao tih prvih sat i po dva. Posle toga kad sam je pitao, pitao sam je kako si, kako si izdržala dva sata poljubaca. Mislim, šta sam je pitao? Logično da smo pretresli sve teme, ali definitivno da je postojalo nešto što bi ona rekla da je kliknulo, nešto je postojalo što je bilo mimo svih ovih limunada vezica koje postoje sad u zadruzi, mimo svega toga, znači to je bila potpuno druga dimenzija, dvoje ozbiljnih ljudi, opet imamo i ona i ja godina, tako da ovo sa što se tamo dešava, to su bukvalno neka pilićarenja. Pitat ću te za sve to, kaži mi, nisi stavio tačku na celokupni taj odnos, negde se u medijima pojavilo da je njen tim iznosio sve te statuse, da nije ona stajala iza toga. Ne, ne, ne. Koliko je tebi to smetalo? Nema potrebe da sad ja pričam o timu, ne, ona je sve, ona, lično je ona, sve te statuse njene iznosila. Meni se nisu dopale druge stvari kad je njen tim u pitanju, ali ono što je pisano i što je objavljivano, to je ona, lično, svojom rukom pisala i to je bilo simpatično. To je Stanija Dobrović, mislim, nisam ja upoznao u realityu sad da kažem neku monahinju i bio s njom, nego sam izabrao da budem sa Stanijom Dobrović. To sve nosi breme toga da onako te javno malo isproziva bez razloga. Ali dobro, nema veze. Ono što me, Vlado, zanima jeste kako se ponašala njena mama kada te videla? Šta te pitala? Pa dobro, njena mama je sušta suprotnost Stanije. Mislim, žena fina na mjestu, kulturna, normalna. Neću da kažem da Stanija nije kulturna i normalna, ali totalno drugi tip žene, mirna, povučena, koja vjerovatno mnogo pametnije je od Stanije od mene. Ali si ti u tom domu vidiš kao zet njihove familije? Pa prerano je, posebno sad posle ovih situacija koje se dešavaju u zadruzi, razdvojenosti i svega toga, prerano je o tome da pričam, znači to je definitivno nešto što ja ne mogu da znam. Vrijeme će da pokaže sve, vrijeme najbolje, ali u suštini sad ovo mi se uopšte ne dopada kad je zadruga u pitanju. Šta ti se tačno ne dopada? U kakvom ste odnosu bili vi dok još ona nije ušla, taj posljednji dan? Da li ste bili u emotivnoj vezi, veza na daljinu, kako, šta je to, objasnite? 4 dana prije nego što je on ušlo u reality. Zašto nisi bio taj posljednji dan kada je ona ulazila? Pa nisam bio, jednostavno ta tenzija, sve to da se sprema, ja sam bio da se pozdravimo pred ulazak njenu u reality par dana prije. Mi smo, eto da kažem sad, očekivali da zajedno uđemo u reality. Ali neke stvari se nisu poklopile i ona je ušla sama, a sada tog zadnjeg dana je to bilo bukvalno na sve strane, šminkeri, frizeri, nisam ja mogao sebe da vidim tu, da se uklopim u sve to, u taj njen plan i program priprema, tako da ja sam izabrao da budem kući. Ok, ono što me zanima jeste koliko ti teško pada kada gledaš Staniju na imanju, šta ti se ne dopada u njenom ponašanju sada? Pa teško mi pada jer znam koliko, eto da kažem, vidim po njoj kako reaguje neke njene izjave, da kažem koliko govori da je nedostajem tamo, koliko je bilo lijepo kad sam ja bio tamo, vjerojatno i da je zaštitim, vjerojatno i za neke druge stvari, ali teško mi nije u tom smislu sad razdvojenost. Ja nemam sumnje kad je ona u pitanju da li će ona da bude sa nekim muškarcem tamo. Ali ko ti teško pada to što je spajaju sa Davidom? Pa ne spajaju, to je više vi spajate i ovako ukućani koji žele da spletkare i da prave neke...